ali danas započinjemo finalnu seriju Kupa Srbije gde će se... Vidit ćemo kako će Dinamo izgledati u toj odbrani. Često čelica uz, možemo da kažemo, nekada i Distola na odgovornim pozicijama. Vojvodina, Stevane, verujem da će se složiti ovako oslabljena, mogla bi u mnogome da zavisi od učinka upravo Aziza u napadu. Takmičenje do prve evropske titule u trećem po rangu LHF ovom takmičenju. Aziza Idi se ovde bori, da vidimo Kovića koji nije uspio da prihvati loptu, pa će sada Dinamo imati priliku za kontranapad. Cunajko se ovde tokom ovog duela. Milenković, Aziz, Milić, napušće ovde Aziz jedan na jedan uz kontakt, šutira. Oni su već apsolutno zadovoljni učinjenim ove sezone, ali naravno pokušat će da osvoje još jedan trofej. Jer bitan Dinamo, Kostadinović. Određena grupa navijača i fudbalskog kluba Vojvodina tu je u Slanoj Bari. Aziza i ugostiti vrhunske ekipe iz Evrope poput Barcelone, Montpellier, PPD. Tuko traje napad, novosađena podignuta ruka njima preti pasivno. Aziz. Opet lopta ide na pivotmena Roga. Zanimljiva tehnika, na kraju i postignut gol. Put u nizu. Vojvodina je podigla prehar namenjene najboljem u Srbiji. 7 trofeja u kupu, računajući i ono staro vreme sa Jugoslaviju, kakva pogodaka Aziza Idija za upravo najveću prednost koju je malo čas Uroš spominjao. Pišemo ovaj 22. minut 13-10 i pišemo naravno sto u fazi napada, sada u odsustvu Čabrila koji se požali na povredu. Mislim da taj sudar kolena je nešto što je prouzrokovao taj trenutni bol i verovatno drugi pogodak Vuka Novakovića. 13-11 za Vojvodinu. Uf, ovde je ruka na vratu. Biće, čini mi se, isključenja. Mislim da će biti isključen Borislav Urta. Puhovski. Aziz. Lepo. Kakav gol Aziza. Ovo je za... prave rukometne zaljubljenike, uživajte u ovom skok, šutu i golu. Opet, bez adekvatnog bloka, pogodio je ukupno peta za čuvare mreže domaće ekipe. Aziza Idi, kako je uspeo u ovom kontaktu, kad je izgubio balans u izvođenju tog skok šuta, ali nije... Evo, pogledajte, ovo je start. Aziza Idi, Puhovski i Srđan Milić, bekovska trojka. A Idi, lepo prebačena lopta za vrlo pouzdanog danas Milenkovića. Puhovski. Milenković. Vasić. Preti već pasivno Vojvodini. Aziza Idi, kakav gol! Igra danas fenomenalno. Tunišanin, njegov šesti pogodak za plus pet. Možda poslednji time-out Dragana Markovića. Vidjet će. 13 minuta. Stevan u uvodu prenosa da je imao tih problema sa povredom. Viljan Pušica koji je nekada čak imao i zapaženu ulogu u reprezentaciji Srbije u defanzivnom smislu.